Nastavljamo u istom ritmu, u šampionskom ritmu. Sa nama su danas mladi šampioni. Tu je Natalija, Matija i Vasilije. Dame i gospodo, dobrodošli u Judokast. Hvala. Hvala. Bolje Hvala, bolje vas našli. Kako je protekao prošli vikend? Odnosno sad već pretprošli. Bilo je puno medalja. pa bilo je. Dečko, ko će da krene? Evo, može Natalija, ona je dama. Natalija ima najveći medalje. Najveća medalja u ovom razgovoru, pa možemo od tebe. Može. Prvenstvo Evrope za kadete u Sofiji, bronzana medalja. Ja bih rekla da je ovo bio dan možda dosadašnji najbolji u mojoj karijeri. Zaista je bilo dobro. Prvu borbu sam radila sa predsjednicom Bugarske. S njom sam već radila u Kopru na Evropskom kupu prethodne godine i pobedila sam je. Ovaj put sam je bacila na Kouči, na Vazari i tako je ostalo do kraja meča. Naredni meč, četvrtfinale, Azjerka. S njom sam takođe imala prilike da radim. Isto sam je pobedila ove godine na Evropskom kupu. I na Evropskom sam je pobedila na identičan način kao i tada, na 3 kazne. Onda je usledilo polufinale sa Patricijom Tomankovom, aktuelnom svetskom i dvostrukom evropskom šampionkom. Iako smo imali veoma zategnut meč na prethodnom evropskom kupu, veoma smo dobro radili takođe i u Poreču na kampu. Bili smo bukvalno egal, ovog puta nisam mogla da je pobedim. Ona me je brzo za nekih 20 sekundi bacila na njenu specijalku, taj Tome Nagija Sumigajaši, na Ippon, i tu se završilo. Borba za bronzu sa Britankom oko 50 sekundi je trajala. Iz cross garda sam bacila na Sumigajaši i uhvatila u zahvat i to je bio kraj. Svakako čestitke, to je za tebe druga, čini mi se, evropska medalja. Tako je, da. Prva je bila 2022. u Poreču na evropskom. To je bilo do kilograma. Kaži mi, vezano za Patriciju, ona je prva na rang listi i čini mi se da je i ponajbolja u vašoj kategoriji. Jesi li uspjela ikako da je pobjediš? Koliko puta ste se susreli na takmičenju? 4 puta smo radili na takmičenju, nijednom nisam uspela da je pobedim, međutim, kažem, taj posljednji meč u Teplicama na Evropskom kupu je bio zaista egal. Čak dosta trenera iz drugih reprezentacija mi je prišlo i reklo da sam bila bolja u tom meču. Ona me u golden skoru tad bacila na neki Vazari, diskutabilan, ali suđen. I 2022. godine kada smo radili takođe u Teplicama, ja sam povela na Vazari, ali kasnije me ugušila i nisam uspela dođem do pobede. Čini mi se da je ona prije par godina radila do 40 kg, je li tako? Da, čak i prošle godine radila je 40 kg na evropskom i svetskom prvenstvu. Momci, kakva je situacija kod vas? Ajde, Matija. Ajde, ja ću. Pa ništa, prošli vikend sam bio treći u Sloven Gradicu na Evrokupu za juniore. I naravno zadovoljan sam medaljom, iako znam da je moglo bude bolje, ali opet, kako da kažem, ne bunim se ni za bronzu. Dobro sam radio, prvi meč je bio sa Nemcem, koga sam u prvom minutu bacio nauče na Ippon. Sad, taj drugi meč je zapravo, taj meč sam izgubio. Po mom mišljenju to je bila nesreća, iskreno, zato što sam bolji od protivnika definitivno. I ništa, počeo sam meč dobro i vezao sam 2 odlična napada. I u trećem napadu kada je otišao u cross guard, ja sam ga izbio sase. Sad on je ostao u parteru, mislim, generalno on nije pipnuo sa 2 lakta dole i ne mora da se sudi kao parter, ali svako ko se bavi judom može zaključiti da je to krenuo praktično parter. I sad napravio sam grešku, koračio sam ga sa obje noge, on je zakačio Kouču iz te pozicije, ja sam, da kažem, pao na leđa i to su sudili kao Ippon. Tako da taj meč sam nažalost izgubio i kroz repasaž sam posle došao do medalje. Posle sam vrlo lako prošao kroz repasaž sa Rumunom koji je odličan borac, ima zlato Sejofa, 5. na svijetu i tako dalje.
Takođe sam ga, mislim, u prvom minutu dobio na Vazari i posle sam ga završio u parteru. Sledeći meč sa Francuzom, takođe mi je vrlo lako pao, vezao sam par dobrih napada i posle ga udavio nakon minut. I za treći sam radio sa Ukrajincem, koga sam takođe u prvih, da kažem, 2 minuta bacio na ipon, zaključio sam ga kosuto na njegov loš napad i time je došao do medalje. Malo je falilo do srpskog polufinala. Malo je falilo, da, taj meč nesrećni u ovom četvrtfinalu, ali šta da radimo, bit će prilika. Svakako sjajna. Nađe po evropskom u finalu da obojcu uzme medalje i to je, ne može bolje od toga. Ne, daće Bog. Stvarno ima vas puno do 60. Imate ti Jorgić, koji je još bio tu, čini mi se da ima i je li Veljko Simić tu, on je... Simić 6, Ratko Anđelović je prešao u seniore sada, on je bio prošle godine junior takođe i uzima medalje. Tu ima dosta boraca, ima Kježić, Nikolić, Bijelić iz Rume, ima nas dosta sad, to stvarno porasle konkurencije u toj kategoriji, iako generalno, koliko ja znam, u istoriji srpskog džuda nije nešto bila popularna kategorija do 60, nismo imali neke mnogo poznate borce, ali očigledno se to sada menja. Svakako je i čim je konkurencija jača i vi ste bolji što i rezultati pokazuju. Naravno. I ekipa. Vasilije, kod tebe situacija kako je bilo? Takođe sam bio treći na Evropskom kupu, pa odakle da krenem. Prvo kolo sam bio slobodan zato što je se protivnik povredio i nešto mu je bilo sa kolenom i onda mi je predao meč, a to je zaista dobar borac bio Turčin, koji ima, ja mislim, već 2 evropske medalje, tako da to mi se malo posrećilo, ali već u četvrtfinalu sam radio protiv još jedne evropske medalje, Britanca, koji je prešao iz 7-3, što više mislim da je u 73 bio u top 3 na svetskoj rang listi. Sa njim sam onako, znao sam da će biti žestok meč zato što voli da preklapa i voli kosti, što takođe meni odgovara, tako da je bilo dosta rizično, ali kada smo se uhvatili videlo se to neko moje iskustvo i to da sam teži i da sam duže u ovoj kategoriji i tu sam ga, bacio sam ga iz kostiju, krenuo sam prvo kosto Gake pa me izbegao i onda sam ga bacio u Čigari, tako da sam njega prošao. U polufinalu sam radio sa Rumunom i taj meč sam izgubio. Može se reći da je to bila moja neka taktička greška, zato što na prvi kontakt sam osetio da sam jači od njega, da sam dominantniji dosta i nekako ponelo me to finale, želeo sam da uđem što pre i nekako išao sam da ga bacim i on, kako ga ja preklopim, kako ga stisnem da ga bacim, on je samo čekao, udarao je neke polublokove i čekao je moju grešku i tu smo išli vazari i ja nekako opet moja neka taktička greška, to što sam pokušao još jednom da ga bacim i kako sam ja krenuo, imam tu neku svoju kombinaciju Ou Čigari pa Sumi Gaješi, kako sam ja krenuo Sumi Gaješi, on me samo počistio po stajenoj nozi i tu sam pao. I za treće mesto sam radio protiv vjerojatno najboljeg borca u kategoriji, Kazahstanac, svetska i kontinentalna medalja, jako dobar borac, baš je onako kompletan, što se kaže, radi i nisko i visoko i čvrst je, mnogo je stabilan, ne odgovara mi i nekako u taj meč sam dosta ušao taktički spremniji, onako pristupio sam borbi dosta, da kažem, opreznije i kako je borba odmicala, on je meni čak nabio 2 kazne zato što dosta dobro vrši pritiske, ali kad sam osetio da je umoran već u golden skoru, tad sam odlučio da napadam, otišao sam duboko u njega i bacio sam ga. Svakako čestitke na medalji. Koliko vas dvojica još imate da se takmičite u juniorima? Ovo je prva ili druga godina za vas? Meni je ovo druga. Mi smo druga godina. Da, mi smo 2005. imamo još sledeću. Znači sledeće godine se napada i svjetsko zlato. Možda čak i ove, jel? Naravno. Ajde da se vratimo na početke. Kako je krenulo, zašto baš judo? Ajde, počet ćemo od Natalije. Pa, ja sam počela 2013. da treniram judo. Pre toga sam trenirala nekoliko meseci ritmičku gimnastiku i onda se taj klub ugasio i onda moj stariji brat od ujaka, Veljko Knežević, je trenirao judo i rekao je ide ona da proba sa mnom to, da vidi trening i svidelo mi se i od tada ne prestajem.
svakako lijepa baza, ritmička gimnastika pa judo. Ništa bolje nije moglo da se poklopi svakako u tom ranom razvijanju. Da, i danas sam baš dosta razgibana. Kod mene? Da, Ja sam judo počeo 2012. godine kad sam imao 6 godina, pa mislim drug mi je pokazao u vrtiću, bacao me na parket i meni se svidelo, hteo sam ja drugi ljude da bacam na parket i došao kući, mami hoću judo treniram, pošto on trenirao judo i onda sam pre toga nisam znao da su mi se i tata i deda bavili judom i onda su odmah znali, odmah su me poslali u Rakovicu kod nekog dedinog prijatelja i tamo sam krenuo, trenirao sam u Rakovici do ove godine i od ove godine sam u Beogradskom judo klubu i tako, to je neka jednostavna priča da kažem, ništa neuobičajeno. trenira li drug još uvijek? Ne znam, tog druga sam posljednji put video verovatno tada. Ako se drug prepozna, nek se Vrtiće, javi. Vaso, mislim da se Nikola zove, kako se sećam, tako da... pozdravit ćemo Nikolu. Nikola. Ako nije, neka ne zamjeri. Vaso, kod tebe je situacija? Pa ja sam isto krenuo da treniram 2012. to je nekih 5-6 godina. Ne znam, čini mi se da je tata doneo flyer judo kluba Partizan i nekako samo sam otišao da vidim kako je i ja, pošto sam uvijek bio tako živahan kao klinac, odmah mi se svidelo. Doduše, trenirao sam ja dosta još stvari uporedo sa judom, ne znam, išao sam na atletiku, na plivanje, na fudbal i to sam sve onako trenirao u prekidima, ali judo nikad nisam prestao, to mi je onako od početka do kraja judo bio. Kod Natalije plivanje i atletika savršena baza i onda judo nadogradnja dalje. Sigurno ti je i pomoglo u treningu i u borbama. To jeste, naravno. Kažite mi najteži trenutak, najteži mečevi do sada u karijeri. Ponovo ćemo od Natalije, Matija i Vaso. Pa, ja bih rekla da je moj neki najteži trenutak karijere bio cijela prethodna godina, pošto u 2022. godini osvojila sam evropsku medalju, pre toga srebro i bronzu sa Eurokupova. I kad sam osvojila tu evropsku medalju 2022. sve do Kopra prošle godine, u oktobru mesecu nisam osvojila baš ništa, osim prvenstva države, zlatne medalje. A najteži baš trenutak karijere mi je bio kada nisam išla na EOF. Šta je presudilo da ne ideš? Pa odluka saveza, jednostavno promenila sam kategoriju, bila sam plasirana za EOF u kategoriji do 40 kg, tačnije tom evropskom medaljom iz Porečara sam osigurala, da tako kažem, odlazak na to takmičenje. Međutim, u sljedećoj godini sam promenila kategoriju, radila sam do 44 u kojoj nisam uspela da ostvarim nijedan rezultat i onda to je presudilo. Šteta, svakako bilo je nekoliko medalja sa EOF-a, upravo i tvoja je mogla biti jedna od tih medalja za našu zemlju. Matija? Pa moji najteži trenuci su uglavnom neki ti veći porazi, ti neočekivani porazi. To sam uglavnom u okviru države imao te velike poraze, uglavnom desi mi se da izgubim tako nekog mlađeg, od nekog manje iskusnog, zbog nekog svog pritiska u glavi koji sebi nabacim, da kažem, tako da posle takvih mečeva se osjećam loše i ja znam da nisam bio ja, ali kao fizički najteži meč mislim da mi je bio, pa mogu reći, polufinale evropskog prvenstva. Tad, verovatno je zbog celog tog pritiska, cijele te treme i te želje za pobedom, verovatno mi je zato to toliko teško palo, ali na kraju se dobro završilo zato što sam pobedio i isplatilo se. Bio je to Gruzin koji je mnogo bio fizički jak, znači ne znam da sam s jačim borcem pre toga radio uopšte. I si postao vice šampion Evrope prije 2 godine, je li tako? Tako je, da. U Poreču do 55 kila. A kada kažeš da ti je najteže kad izgubiš od neiskusnijeg, je li su najslađe pobjede kada dobiješ nekoga koji je iskusniji i stariji od tebe? Da, to mi je omiljeno. Ne mora čak ni pobjeda da bude kad pokažem
kad svima pokažem da sam na tom nekom nivou i ja, iako sam mlađi i neiskusan, ako dam dobar meč, ako uđem u golden score i imam dobre napade, onda se osjećam bukvalno kao da sam pobedio. Vaso. Pa slažem se sa Matijom, to su vjerojatno ti neki neočekivani porazi. Ne znam, imalo ih je dosta, ali da istaknem baš jednu borbu, vjerojatno bi bilo finale Super lige Srbije koje sam radio do 90 kila, iako sam tada imao nekih 78-9. Jednostavno nije imao ko da nam radi do 90 kila, pa su stavili mene. Radio sam protiv Mihajla Ćirića, to je jedan ozbiljan borac iz Kinezisa. Ne znam, nije toliko bio težak meč što se tiče fizičke spreme i to, nego jednostavno taj pritisak, puna hala, svi navijaju i jednostavno to mi je pravilo neki, da kažem, pritisak u glavi, iako se od mene nije očekivalo da ću da pobedim jer je to i teži, i stariji, iskusniji borac. Ja sam jednostavno, stvarno sam želeo da pobedim i nekako dao sam sve od sebe i taj meč je stvarno krenuo u moju korist. Ja sam ušao baš onako vatreno, nabio sam mu i 2 kazne, čak sam ga i do 30 sekundi pred kraj meča bacio na vazar iz kontra garda, onako cela hala je počela da se dere, ali tu mi je telo jednostavno otkazalo, on kako je dugačak i visok, jednostavno samo me je zakačio i preleteo sam bukvalno preko njega. Taj poraz mi je baš teško pao, ne znam, iako su svi slavili posle, ja sam se dosta loše osjećao, nekako želeo sam jako da pobedim tu borbu. A što se tiče najtežeg trenutka u karijeri, verovatno bi mi bila povreda koja se desila pre nekih 2 godine. Tu imao sam kod Karlice povredu sakroilijačnog zgloba i to me, da se kažem, udaljilo van judoa na 9 meseci. To mi je baš pravilo onako, potreslo me dosta, ali sam znao da ću se vratiti, iako su doktori govorili suprotno, ja nisam ih slušao, ja sam rekao ja se vraćam 100%. Medalju se donio već pretprošli vikend, tako da nadamo se da ćeš nastaviti u tom ritmu i da će biti sjajnije medalje. Kažite mi, koji su vaši ciljevi u budućnosti u ovom sportu? Ponovo ćemo od Natalije redu. Pa, ciljeva ima mnogo, zaista. Recimo da je prvi da se s ovog narednog svetskog prvenstva iz Perua vratim sa medaljom. A što se tiče nekih seniorskih, pa recimo pre svega evropska, svetska, olimpijska medalja, zlatna. Volim da sebi postavljam neke visoke ciljeve. A pored tih medalja, recimo medalja sa Pariskog i Tokijskog Grand Slema. Svakako 2 najjača Grand Slema. Da. Matija? Pa, takođe ja imam tako neke bliže ciljeve za ovu sledeću godinu, to su naravno ta evropska medalja, svetska juniorska medalja. Takođe bih voleo u narednom periodu da počnem da se takmičim već za seniore, da se iskusim i u tome, a naravno na duže staze kao i san svakog sportiste i moj san je ta olimpijska medalja i te neke velike zvanične medalje, svetsko, evropsko, kao što je Natalija rekla, Grand Slam u Parizu i Tokiju, to se može i kositi sa svetskom medaljom, to je taj neki nivo rezultata. Tako da naravno to su svi ciljevi onog judiste, tako velike medalje, a naravno cilj mi je pre svega da ostanem zdrav, bez povreda, da ostanem u svojoj ekipi sa ljudima koji su oko mene u ovom trenutku, to mi je nešto najbitnije, da kažem, bitnije čak i od rezultata. Kakav je stav saveza i kluba? Da li vas oni puštaju da se takmičite već za seniore? Ima li neke naznake ili ćeš morati čekati svoje vrijeme da... To biste morali pitati moje trenere, ja samo idem da me oni pošalju. Znači, ne znam, mislim da uglavnom ljudi kreću s takmiču u seniorskoj konkurenciji već kao juniori, tako da mislim da to ne bi bio problem da se izađe na neke te okolne turnire, da se oprobamo, da kažem, u seniorskoj konkurenciji. Jesi li radio državna prvenstva za seniore? Radio sam, prošle godine sam bio drugi. Izgubio sam finalu od Alekse Nikolića, ove godine sam bio 5. Nisam se najbolje pokazao ove godine, nešto mi je bio loš dan i generalno period, tako da taj rezultat gledam da nekako zaboravim i idem dalje, pa ću sledeće godine, nadam se, bolje proći. Nadam se.
Vaso? Pa ne, slažem se sa svime što ste rekli. Trenutni neki cilj su evropska i svetska juniorska medalja, posle tamo dalje sledeće godine možda i po neki seniorski evropski kup, a naravno u toj nekoj daljoj budućnosti, naravno prvak sveta, olimpijska medalja i tako. Mislim, svi u judovu sanjaju taj crveni zlatni back number, svi se tome nadaju. Mislim, po meni je suludo da neko trenira ako ne očekuje da će postati najbolji. Složio bih se. Da li se sjećate vašeg prvog takmičenja i prve osvojene medalje? Ja se sjećam, to je jedna interesantna priča. Radila sam kategoriju do 18 kg, čak nisam imala ni toliko. To je bilo takmičenje u Kanjiži i nije bilo nikoga u kategoriji. I automatski sam bila prva, ali tada treneri nisu želeli to da mi kažu i ja sam se bukvalno čitav dan zagrevala. I onda tek kad je došla dodana medalja, oni su mi rekli da idem na postolje, da sam prva, jer nema nikoga u toj kategoriji. A naredno takmičenje kad vas je bilo već u kategoriji? Sjećaš se dalje? Da, to je bilo nekoliko vikenda nakon tog, takođe u Kanjiži. I ja sam tada bila mlađi poletarac i takmičila sam se na prvenstvu Vojvodine za poletarce i poletarke. I tada sam morala da radim 22 kg jer ukinuta je tada 18. I nisam uspela da pobedim. Izgubila sam u prvoj borbi i tu je bio moj kraj. Kad je došla prva medalja? Pa, iskreno toga se ne sjećam, ali od poletaraca do kadeta sa tih tako turnira po Srbiji i inostranstvu, da tako kažem, imam preko 120 medalja. I uglavnom U tim uzrasnim kategorijama je skoro svaki vikend i takmičenje, tako da ne može se ni zapamtiti sve. Matija? Pa moje prvo takmičenje nije ni uopšte toliko zanimljivo, trajao je meč ukupno nekih 5 sekundi. Odmah sam bio bačen na ipon od nekog Ahmeta iz Bosne, to se sećam. Samo što kad su meni rekli to Ahmet Bosanac, ja sam razumeo Ahmet Japanac, pa sam onda pričao ljudima sam izgubio od Japanca. Tako da, Japanac. to je moje prvo takmičenje. I narednih par takmičenja sam takođe gubio, nisam uzimao medalje. Prva medalja mi je bila na klisi, znaju sada ovi u Srbiji to takmičenje ono u sali, na krovu neke kuće, onako malo takmičenje, posle jedemo svi picu, svi uzimaju medalje, mada ja sam bio prvi, dobio sam sve mečeve, to moram da se ogradim odmah, tako da eto, to mi je bila prva medalja i posle je krenulo. Posle sam tu po Srbiji krenuo da uzimam medalje, posle malo i na ovim međunarodnim turnirima i evo, za sad ide da kažem. Jesi li dobio parče više pošto si pobjedio svoje borbe? Sad se tačno ne sjećam. Vjerojatno sam uzeo neko sa strane, onako, pošto sam uvijek volao da jedem. Vas? Pa što se mene tiče, ja koliko se sećam, Partizan je održavao početnička takmičenja za, da kažem, klince, za ove nove džudiste i da se sećam da sam na jednom bio prvi, a na jednom bio drugi. Sad ne znam ko je bilo prvo, niti se sećam s kim sam radio, ali znam da su bilo prvo i drugo mesto, a sad posle ovo kako je išlo, pravo da vam kažem, ne mogu da se setim ni s kim sam radio, ni koja su takmičenja bila, ni ništa. Meni je to prvih par godina bilo sve neka vrsta igre i zezanja i druženja sa prijateljima, a sada je preraslo u profesionalno. Kad smo kod pice i ishrane, kako se hranite? Da li već imate neke posebne programe? Naravno, za trening već imate, a da li imate i nutricioniste, odnosno da li vi sami pratite šta jedete? Ja imam ishranu, imam nutricionistu Monika, to je preporuka od Milice Nikolić. Pa veoma zdravo se hranim, tačnije uopšte ne jedem slatkiše, uopšte ne jedem grickalice, slaniše i tako to i ne pijem sokove. Svaka čast. Veoma pazim ishranu i to mi je, mislim, bitno jer dosta manje povreda imam, mislim da to mnogo utiče na to, dosta se bolje oporavljam između treninga i nemam problem sa skidanjem kilaže. Poslaćeš mi kontakt.
Mora slatkiše izbaciti. Definitivno. Matija? Pa ja takođe, kao i Natalija, sarađujem sa Monikom, takođe na preporuku Milice Nikolić. Imam i ja svoj plan ishrane koji mi takođe dosta pomaže u skidanju kila. Međutim, posle takmičenja par dana volim iskreno da se opustim, dosta volim hranu, ali trudim se da što više pazim, naravno zbog kilaže, povreda, oporavka i tako dalje, tako da, eto. Vaso? Što se mene tiče, ja nemam nutricionistu, ali takođe dosta vodim računa o ishrani, prvenstveno zbog kategorije. To što su rekli, nema slatkiša, grickalica, sokova. Doduše, ja se odvikao od toga, to mi je potpuno sad postalo nepotrebno na neki način, ali isto tako, posle takmičenja volim da se častim nekom onako, što se kaže, ukusnijom hranom, ali naravno to sve možda par dana posle takmičenja i posle se opet vraćamo u režim. Natalija, ti još uvijek ideš u školu. Kako uspijevaš da izbalansiraš školske i obaveze i trening? Pa uspijevam dobro da izbalansiram samo iz tog razloga. U osnovnoj školi bila sam Vukovac, a upisala sam sportsku gimnaziju. Kada sam to rekla nastavnicima, na kraju 8. razreda niko nije mogao da veruje. Svi su bili pomalo razočarani, ali već tada je judo moj bio jedini put. I onda upisala sam, sad idem u sportsku gimnaziju u Novom Sadu. Bukvalno sve što se tiče škole radim online, preko laptopa. Takav je sistem u školi, šaljem profesorima na mail sve što je potrebno i nemam problema s tim. Odlično. Vi momci, vi ste školu završili, nastavljate li školovanje? Ja sam upisao sada pre mesec dana Računarski fakultet u Beogradu. Planiram, naravno, bitno mi je i ta strana karijere, da kažem, da imam nešto i posle judo. Naravno, judo mi je na prvom mestu, to je ono što najviše volim da radim i o čemu zapravo razmišljam većinom dana, ali upisao sam naravno i fakultet kako bi se u tu školu, duše privatan je fakultet, mislim da će mi tako biti lakše da uskladim sport i školu, da pratim predavanja online, imam više vremena za treninge, kampove, putovanja, takmičenja i tako dalje, ali svakako planiram i tome da se posvetim. Vaso? Pa takođe sam upisao fakultet, ali naravno zna se šta je prioritet i sve ćemo da prilagođavamo judo. Svaka čast ekipa. Naš sport generalno, evo ne znam sam koliko Srbija izbacila doktora nauka koji su takođe bili uspješni judisti. Veoma važan segment da pored te sportske inteligencije da imamo i ovu drugu stranu. Kažite mi kako ste se spremali tokom ove godine, jeste bili na nekim kampovima, ima li sad preko ljeta kampova za predstojeće takmičenja? Pa ja sam bila na dosta kampova već, recimo baš pre evropskog, prvo smo bili na kampu u Gracu nakon juniorskog evropskog kupa, zatim smo imali sa našim kondicionim trenerom Igorom Čurovićem pripreme nedelju dana, zatim smo išli u Poreč, ja sam radila malo kombinovano kadetski i OTC, jer većina mojih kolega iz kluba su juniori i oni su radili na OTC-u, pa sam im se ja malo pridružila da vidim kako je tamo. I nakon toga smo imali kamp reprezentacije u Karacošu. Na OTC-u s kim se radila? Jesi li radila sa nekim sa IGF tura seniora? Pa nisam radila, pošto imam dosta malo kila u odnosu na njih. Radila sam sa Patricijom i sa nekim devojkama juniorkama iz 48 kg. Super. Matija? Ja sam od početka godine bio, pa ovako, prvo smo išli u Mittersill u januaru, to je OTC, odličan kamp, odlični uslovi i lepo je tamo okruženo planinama, dobri borci su bili, to je bilo jako dobro, radio sam se uglavnom s ovim seniorima do 60, što mi je odgovaralo, jer i to utiče meni pozitivno samopouzdanje ako dobro odredim mečeve, a generalno teško da može nešto loše da utiče s obzirom su seniori, da su jači, razvijeni i tako dalje. Tako da mi dosta znači ti olimpijski kampovi. Nakon toga, koliko se sećam, prvi kamp posle toga je bila Tata Banja. I to je isto OTC, takođe sam odlično radio, zadovoljan sam borbama.
Imali smo, 2 puta smo išli u Karataš od početka godine. To su mi omiljene pripreme reprezentacije i zbog druženja i zbog treninga. Obožavam da idemo u Karataš i sad smo posle Sloven Gradeca imali tamo, smo ostali 2 dana na kampu. Tako da sam imao prilike da se oprobam sa borcima s kojima sam već radio, da se osvetim ovom Ukrajincu što me je dobio na sreći. Znači, Ukrajinac je ipak pao na kraju 1-1. A morao sam malo agresivnije da radim, čisto da mu pokažem da nije bolji. To da zna gdje mi je mjesto. Tako je. Vaso. I kod mene je slično, naravno, pripreme u Karatašu, takođe jedna od omiljenih destinacija, to je po meni jako dobra stvar što se svi okupljamo i onako treniramo dosta jako, ali se i družimo i nekako zbližavamo se. Bio je takođe taj OTC u Tata Banji, to je bilo vjerojatno jedno od najtežih iskustava u mom životu. Onako, radio sam sa dosta svetskih, olimpijskih, evropskih medalja, te batine u životu nisam dobio nego tamo. Tako da bilo je dobro, ali što se kaže, nisu ni to neke, da kažem, super ljudi. Svako može da se pruži određeni otpor i svako može da se baci na kraju kad se umori, tako da je jedno jako dobro iskustvo. Koga bih mogao da izdvojiš sa tog kampa s kim se radio? Pa bilo je dosta njih, ali recimo Laša Bekauri, on je onako, da se kaže, jedna od najvećih imena, ali onako njemu baš ne mogu ništa. Znači, Laša je najviše batina dao te. Otprilike. Kažite mi, znači, naredna takmičenja za Nataliju je svjetsko, je li tako? Tako je, da. Kako teku pripreme sad za svjetsko? Pa dobro, evo, od juče su krenule pripreme. To je sve u organizaciji trenera, kao što sam već spomenula, Igora Čurovića, Maše i Stevana Stojanovića. Oni to organizuju, verujem u njihov rad, to je verovatno i ključ uspjeha, ta povezanost i vera jedne u druge. Verujem da ćemo biti spremni i da možemo da osvojimo medalje tamo. Nadamo se svi tom zlatu sa svjetskog prvenstva u Peru. Matija, tvoj dalji zadatak? Meni je dalje evropsko prvenstvo u septembru, 5. septembra u Estoniji. Imam vremena da se spremim, tako da nadam se da će da bude to sve kako treba. Čekujemo svakako i od tebe zlato, sad si pokazao u Sloveniji da možeš, tako da se čujemo ponovo u septembru. Naravno. Vaso, ti si najavio Mađarsku, ima li šta posle, ideš ti na evropsko? Tako je, prvo je Evropski kup u Pakšu, pa onda je vjerojatno u Skoplju. Za evropsko se i dalje ništa ne zna, zato što kod nas trenutno, nas trojica smo trenutno u trci ko će da ide. Vjerojatno će ići dvojica i zato idemo na sve turnire, moramo da jurimo poene i rezultate da vidimo ko će biti plasiran na evropsko. Ko je u trci sve? Pa za sada smo najbolje plasirani ja, Boris Rutović i Mihajlo Simin. Ozbiljna ekipa. Tako da ništa, želim ti svu sreću da izboriš plasman i naravno što više medalja da doneseš do kraja godine. Hvala. Kažite mi, šta vas motiviše, šta vas zadržava u sali? Ja bih rekla da me motiviše i u sali zadržava pa najpre ljubav prema ovom sportu, a zatim ljudi oko mene, zaista svi u klubu, sparing partneri, treneri, roditelji, pored toga moja porodica. Ne znam, kada bih krenula da nabrajam sve ljude koji me podržavaju, koji su uz mene, bio bi to spisak od sigurno 200-300 ljudi da ima učinak u svim mojim medaljama i svim mojim uspesima. Naravno, mi smo tu svi zajedno i u pobedi i u porazu i to je ono što je ključ svega. Mislim da je zajedništvo neka najbolja stvar što izdvaja jednog šampiona od drugih. Iza mene stoji zaista ogromna podrška porodice, familije, prijatelja i zaista ne bih mogla bez ljudi koji su uz mene.
Bravo, bravo. Matija, Pa složio bih se sa Natalijom, mislim da su ti ljudi koji nas okružuju najbitnija stvar. Ja mislim da ne bih imao motivacije da treniram i da se bavim ovime, a da sam sam u tome, naravno. Ja kad idem na trening, jedva čekam da odem tamo, da budem sa mojim drugarima, sa mojim trenerima i tako dalje. I to je nešto što me gura, to je nešto kad vidim da se pored mene oni muče, hoću da treniram jače nego oni, tako ta neka kompeticija međusobna mislim da pravi veliku razliku i da će nas sve jednog dana dovesti do uspeha. složio se. Naravno, porodica takođe me izuzetno motiviše, oni su bili tu uz mene, tako da njima sam zahvalan. Bravo. Vaso, Pa jednostavno kad se upadne u taj neki način života, teško se izlazi odatle, ne znam, jednostavno uđe ti u kulturu, u taj način ponašanja i ne znam, steknu se prijatelji za ceo život, koji ja ne znam, ne bi mogao da zamislim svoj dan bez kolega, bez treninga, bez judo, jednostavno ne znam šta bih radio drugo. A i naravno taj osjećaj pobede koji ja mislim da ne može nigde drugde, u nijednoj sferi života ne može da se doživi tako nešto, nego kad se sav taj dugogodišnji trud, rad, to svo treniranje, maltretiranje, kad se naplati, to ne može taj osjećaj da se opiše. Ne znam, jednostavno kad tako neku veliku medalju i kad taj neki veliku pobedu ostvarim, jednostavno ne mogu da skinem osmeh s lica. Meni je to je nešto što mi daje snagu da idem dalje. bravo. Koliko često ste u sali, koliko puta dnevno trenirate, sedmično? Kako funkcionišu treninzi? Pa, baš dosta puta i baš dosta sati. Ali kao što je Vasilij rekao, kada se to isplati, taj osjećaj nema cenu. Ja konkretno imam ponedeljkom, sredom i petkom 3 treninga, ujutru judo tehnički, nakon toga teretana, uveče judo isto, borbe i tako jači trening od jutarnjeg. Utorak samo judo, uveče, sreda isto kao ponedeljak, petak isto kao ponedeljak i četvrtkom imali smo 2 treninga, međutim taj prvi nam je izbačen i sada imam samo uveče. Za vikend sam slobodna, to je relaks. Oporavak narednu nedelju. treninga. Matija, Pa ja generalno ne znam toliko detaljno kao Natalija svoj plan, to više znaju treneri, oni to organizuju između sebe, ali uglavnom 2 puta dnevno treniram skoro svaki dan. Ujutro je uglavnom snaga ili kondicija, to je teretana ili trčanje, ponekad je judo, zavisi od perioda, a uveče je uvek judo, sad zavisi takođe od perioda, da li su to borbe, brzina, parter, tehnika i tako dalje, ali uglavnom svaki dan treniramo po 2 puta, sem vikendom. Vikendom uglavnom imamo subotom neko trčanje ili laganiji trening i nedeljom odmaramo. bravo. Vaso, Kod mene je slično kao kod Matije, uglavnom 2 puta dnevno treniramo i vikendom je najčešće pauza, ponekad imamo subotom treninge, samo što je različito kod mene, mi imamo judo ujutru, to smo stavili da bi se nekako lakše adaptirali, pošto takmičenje uglavnom ujutru, pa da nam se navikne telo da radimo judo u ranijim časovima, a uveče isto tako ili kondicija ili teretana. super. Gdje i kad vas mogu naći? Ili ćemo to ostaviti dole linkove i da se obrate na stranice? Da, to je najbolje da se obrate na stranice, to treneri reguliraju. Šta radite kada niste u sali? Kako vaš dan protiče mimo juda? Kakav je vaš privatan život? Bavite li se čime još pored ovoga? Kada sam van sale, volim svoje vreme da provodim sa porodicom i prijateljima, a dosta vremena posvećujem i oporavku, tako da volim dosta da spavam. U toku dana, bukvalno svako poslepodne spavam, ali naravno mora da bude mesta i za druženje i za uživanje i neki mentalni odmor. Odlično. Matija? Pa vrlo slično kao Natalija, između treninga volim da spavam, ali volim i da se družim. Uglavnom izađem s nekim drugarima na kafu, da prošetam ili tako dalje, ili sedim u kući sa mojima, ali 90% vremena, da budem iskren, sam u krevetu i gledam televizor ili telefon.
Vaso? Pa isto, najčešće spavam između treninga, jer nekako da bi došlo sebi, da bi se oporavio što bolje, ali naravno uvek se tu nađe neko vreme za druženje malo sa prijateljima, porodicom, jer mora i to nekad. Hoćemo na Instagram sad pitanje proći. Može. Sa vas dvojica. V. Stanimirović. Za Matiju. Je li istina da na treninzima nosiš sauna odijelo zato što ti je hladno? Odgovor Vukano je da ću isto to njega pitati kada on bude jednog dana skidao kile. I stvarno bi volao da taj dan dođe, da mogu ja tako pitanje neko njemu da postavim. Ali, ajde da kažemo istine. Imam problem sa telesnom temperaturom, pa mi bude hladno pre takmičenja. Šta smo rekli, ne skidaš puno, 1-2 kile, jel? Otprilike, da. Viktor Gout je pitao Vasilija u kojoj kategoriji vidi sebe u seniorskoj konkurenciji i kom je najdraži protivnik na domaćoj sceni? Pa, verovatno u 90 kila, moguće i 100, pošto sam dosta visok, ali vidjet ćemo kako mi kilaža bude išla, ali u 8-1 ne verujem da će biti, tako da najverovatnije 90. A što se tiče protivnika, pa verovatno Boris Rutović. Ti si prošle godine radio 73, ako se ne varam. Pa na pola sezone sam odlučio da ja više ne mogu to da radim, jer sam skidao mnogo kila, 8-9 kila sam skidao i ja jednostavno, i da sam hteo, telo nije više moglo da skida i odlučio sam da se prebacim i jednostavno to leto sam baš onako pokidao sam se, što se kaže, od treniranja i treneri su mi dali šansu da odradim taj poslednji evropski kup u Skoplju i bio sam prvi i eto, plasirao sam se u novoj kategoriji na evropsko prvenstvo, tako da dobro je ispalo, ali 73, to su bile velike muke. Veliko skidanje, bukvalno cijelu kategoriju si išao niže. Tako je. Puno svakako. Mina pita vas, ko ti je omiljeni trener? Pa, što se tiče, mi imamo 2 trenera, Davida Radulovića i Vladimira Jovičića. Obojica su jako profesionalni. Doduše, Vladimir Jovičić je zadužen za seniore, pa sam nekako više vremena provodim i putujem na takmičenjima sa Davidom, ali obojica su stvarno jako profesionalni i posvećeni treneri. Ne bih mogao da izdvojim jednog, zato što svaki od njih radi svoj posao na maksimalnom nivou. Dakle, imaš priliku i sa seniorima da treniraš? Naravno, mi imamo spojenu seniorsku i juniorsku grupu i imam tu sreću da u Zvezdi ima dosta seniora, tako da sve vreme s njima treniramo i to nam dosta pomaže da napredujemo. Veliko iskustvo, velika imena su u sali, tako da sigurni smo i da ćeš nastaviti taj njihov put. Ko su vam uzori? Pitanje za sve. Pa, moji neki uzori i judo sveta su Nemanja Majdov i Darija Bilodid, a što se tiče cijelog sporta, definitivno Novak Đoković, jer biti najbolji svih vremena u nekom sportu je zaista next level, a tek biti nekoliko puta proglašen za najboljeg sportistu sveta, zaista svaka reč je suvišna. Kako komentarišeš sinoćnu pobjedu i reakciju publike i Novaka? Pa, samo bih rekla da je on jedna mentalna gromada i mislim da je zbog toga zapravo sve što jeste. Sve uspehe, mislim, ok, tenis i to može svako nauči, ali taj njegov mentalni sklop, način na koji razmišlja i koji se nosi sa svim pritiskom i svime u životu, zaista može se uči od njega što se toga tiče. Složio se. Za Matiju pitanje pita Marko Jovanović, je li istina da ti je Vukan uzor? Istina je, Vukan mi je tu stari kolega iz kluba.
od koga mogu mnogo da naučim kako na tatamiju, tako i u životu, tako da Vukan mi je definitivno jedan od uzora. A, da se nadovežemo na ovo prošlo pitanje, ko ti je uzor u ovom sportu, ili ostaje Vukan ili Pa ima... pored Vukana naravno koji je na prvom mestu, mogu dodati i naše slavne sportiste, kao što, da kažem, pre svega Milica Nikolica kojom treniramo takođe, od koje mogu da vidim taj neki svakodnevni život, svakodnevni trening, čemu treba da težim naravno, ali i pored nje naravno imamo velike džudiste kao što su Majdov, Kukolj i ostali. Super. Vaso? Pa ja imam tu neku privilegiju da u sali treniram sa ozbiljnim džudistima kao što su Milica Žabić, Marica Perišić, Bojan Došen, Strahinja Bunčić, od kojih 3 idu na olimpijadu. A naravno, njih gledam kao uzore, a i takođe to su naši najveći sportisti, Majdo, Kukolj. Oni su nekako jednostavno ljudi na koje se ugledam i težim da budem sličan njima. Odlično. Dunja pita Matiju, jel više voliš da radiš sa Vukanom ili Filipom? Pa moram priznati da mi je lakše sa Vukanom, više ga bacam, mislim, postalo mi je prelako da kažem, tako da više nije ni zanimljivo, a sa Filipom imam dobre mečeve, tako da kažem da više volim da radim sa Filipom, pošto je sa Vukanom već postalo zezanje. Dobro, pita za kilažu, to smo prošli. Isto za tebe pitanje, takođe od Dunje, jel više voliš Matiju ili Miška kao trenera? Mislite Nemanju ili Miška? Nemanju, izvini. To je kao da ja pitam Dunju da li više voli mamu ili tatu, na to pitanje ne mogu da dam nikakav odgovor, zato što je definitivno podjednako, sa njima sam odrastao, tako da ne mogu da izaberem između njih dvojice nikada. Pitanje za momke, ajde ovo neću, nisam iskontao pitanje. Mina pita Vasu, jel ti profesor David drži najbolje zagrevanje? Naravno, to je opšte poznato da profesor drži najbolje zagrevanje u Jugoslaviji i šire. Kako izgleda zagrevanje? On čovjek to svaki put prilagođava u zavisnosti od vrste treninga koje radimo, ali to mora da se iskusi da bi moglo da se komentariše. Pita Mina takođe Vasu, da li misliš to što si se ošišao da ti je pomoglo u karijeri? Pa ne znam da li mi je pomoglo u karijeri, ali mi je pomoglo što se tiče vrućine. Nisam više mogao da izdržim onako. Ovako ne znam da li je lepše, ali je lakše definitivno. Tako da, a kosa će porasti, morao sam jednostavno. Dalje za vas pitanje, da li je spreman za Mađarsku? Dunja. Mislim da sam spreman, spremamo se sve vreme, treniramo punom parom, pa nadamo se rezultatu. To je sad za vikend već, je li tako? Jeste. Super. Dosta vas ide, vidio sam preko oko 20 će biti muškaraca u muškoj i 10 čini mi se u ženskoj kategoriji Srbije. Tako je, ide dosta njih. Mislim da je za dosta boraca to će biti poslednje takmičenje pred evropsko, tako da se oprobaju. Ne znam koliko će njih raditi Skoplje, pošto je razlika između Skoplja i evropskog dosta mala što se tiče vremena, pa verovatno će dosta njih preskočiti taj turnir da bi se bolje spremio za evropsko. Dunja pita Matiju, je li spreman da osvoji Pakši za blista? Ne ideš, to smo odgovorili. Tako da blista će malo kasnije. Tako je. Ilija te pita šta misliš o skidanju kila i kako izgleda proces dok skidaš kile? Pa, generalno 90% boraca skida kile danas na svim takmičenjima i to dođe kad tad, i da se pređe u drugu kategoriju, vrlo brzo će se nabiti mišićna masa i morat će skidaju kile, pa kao i svaki borac, poslednjih par dana sauna odelo, generalno ishranu, pa vodi računa o ishrani, tako da skine se to. Više to je teško objasniti pošto posjećaju radim, znam koliko kila treba ujutro da ustanem, koliko kila treba da legnem, koliko treba da imam posle treninga, pre treninga i onda tako
dan po dan pre takmičenje i skine se. Ozbiljni ste profesionalci. A reci mi, si planirao možda da promijeniš kategoriju? Ne, trenutno ne. Mislim da ovo mogu da, pošto nisam nešto visok, ne znam da ću više rasti, pošto dugo već nisam rastao, tako da za sada ću ostati u 60, pa ćemo vidjeti kako bude išlo dalje. Tu si svoj na svom, što bi se reklo. Da, tako je. Također, ili je pitanje za Matiju, da li imaš neki savjet za nas mlade nade judoa? Pa, kao i svako što, koje god starijeg da se pita za savjet, svako će reći da mora da se mnogo trenira, da se veruje u te neke uspehe i doći će naravno. Najbitnije je to. Filip Ivović, pitanje za Matiju, koji ti je omiljeni trener od svih do sada? Pa, Miško i Nemanja. To je to. Milanović, kako je Vasilij uspio da uvežba da jednako radi i lijevu i desnu stranu? Pa sad, to nije baš dobro formulisano pitanje, s obzirom da ne radim jednako levo i desnu stranu, ali mogu da radim tehnike na obe strane, jer to je sad čudno, ja sam kao klinac krenuo da radim i da uvežbavam tehnike na desnu stranu i iz nekog razloga, ne znam da li zato što tako treneri uče na početku sve na desnu, pa jednostavno krenuo sam da je vežbam na desnu stranu, ali onda sam shvatio da mi je jednostavno prirodnije i više mi leži da radim na levu stranu i skroz sam se prebacio. I sad to mi je, eto, da kažem, korisno što mogu u jednom trenutku da iznenadim protivnika, da uđem u suprotnu stranu i totalno da poremetim tog borbe. A šta si generalno, ljevak ili dešnjak? Pa što se tiče judoa sam levak i tako nekih stvari, ali ovako pišem desnom rukom i to mi je uglavnom primarna ruka. Odlično. Svakako može iznenaditi bilo koga. Matija, pitanje, dobro pitanje. Neku pljeskavicu su dužan. Kirćanski. Jest. Evo, obećavamo da ćemo u prvom prilikom kupiti tu pljeskavicu. To je bila opet između mene i njega. Ako me baci da će dobiti pljeskavicu i uspio da me baci, tako da stvarno dugujem mu to. Pozdrav za njega. Je li to drugar iz kluba ili je nešto? Iz judoke. To je nama bratski klub, tako da kao da je iz kluba, da. Za vas pitanje, također Milanović, kako si uspio da promijeniš težinsku, kako si uspješno uspio da promijeniš težinsku kategoriju? Pa kao što sam već rekao, u 73 nije moglo više, tako da ja sam tu već prirodno već bio na nekih 78-9 kila, tako da što se tiče nabijanja kilaže nije bilo mnogo ni prostora da se nabija, tako da nisam morao mnogo ni da nabijam mišićnu masu, ali to leto kad sam odlučio da promenim, to je bilo, ne znam, svaki dan smo trenirali bez prestanka i jednostavno legla mi je više ta kategorija. Također Milanov pita zašto nisi prošle godine otišao na svjetsko prvenstvo? Pa to je bio neki, da kažem, odluka našeg kluba, evo baš gospodin Milanov koji pita i ja, tu smo bili konkurentni da idemo na evropsko i svetsko prvenstvo, obojica smo imali medalje sa evropskog kupa i jednostavno bio je dogovor da ja idem na evropsko i da on ide na svetsko. Tako je, to je bila odluka kluba. Ko je bolje prošao na kraju? Pa ni jedan ni drugi nismo ostvarili rezultat, ali ja sam imao pobedu, tako da sam bolje prošao. Ognjen Đurišić pita kakav odnos Vasilij ima sa njegovim trenerom Davidom? Sjajan odnos, trener David je jedan jako dobar čovek i veliki profesionalac. Ognjen također pita, vidjeli smo neke novitete, da li je trener David zaslužan za to ili je to ipak neko drugi? Sad vjerovatno ti znaš o čemu se radi. Naravno, tu se konstantno radi sa nama, oba trenera tu, što se kaže, nam pomažu i što se tiče taktike i što se tiče fizičke spreme, tako da naravno da je zaslužan i ceo klub. Pitanje za Nataliju, koliko puta radi teretanu? Pa to sam rekla prethodno 3 puta nedeljno. To čini mi se da smo sve prošli.
Jesmo. Hoćemo li prognozirati sad ko će osvojiti zlatnu medalju na predstojećim olimpijskim igrama? Možemo. Može. Ništa, Natalija, počinjemo od 48. Milica Nikolić. Momci, Ja se slažem sa Natalijom. Složit ćemo se sa Natalijom. dalje 6-0. To je teško pitanje. Svaki put, na svakom svetskom prvenstvu neko, da kažem, čak i iznenađenje, baš ne mogu, nemam ideju, Nagayama je, da kažem, tu najduže tu uzima medalja, ali opet i njega dobijaju, tako da svašta može se desiti. Sardalašvili uzeo sad svetsko zlato, ali opet ne mogu da ga zamislim kao olimpijskog prvaka i dalje, tako da ne znam. A Young, da li Ja, to izuzetan borac, prvi nosilac, tako da i on može biti prvi. Prošli put je bio drugi, tako da taman bi sad mogao da se ispravi u finalu. koga ostavljamo, znači kao pobjednik? Young. Vaso, Pa Nagayama je verovatno favorit, sad je imao taj kiks na svetskom prvenstvu, izgubio je od Rusa, ali ja koliko sam čuo, Rusi ne nastupaju na olimpijadi, tako da taj Rus mu je najviše pravio problem, tako da stavit ćemo Nagayama. Ja sam generalno bio ubeđen da će ovaj Abdullajev Rus biti prvi, pošto je na svakom turniru uzme zlato, bukvalno, samo na svetskim i evropskim, bukvalno uvek kiksne na tim, ali na Grand Slamovima ih sve dobija. I to sve nas ode džime na parte, tako da ja sam bio ubeđen da će on biti olimpijski prvak, ali eto, Rusi ne rade, tako da moramo da menjamo predikcije sada. Natalija, Pa ja bi se složila s njima, pogotovo s Matijom da je veoma neizvesno u toj kategoriji, stalno neke iznenađenja, ali recimo Nagayama ili Sardalašvili. 52. 52 sigurno će biti neizvesno takođe, ima mnogo dobri, ali ja bih Amandine Bouchard, mada teška priča. Mislim da neće biti neizvesno, mislim da to Abeuta osvoja bez problema. Ali nekoliko puta je uspela Bouchard da je dobije, tako da zašto ne? Dobila je jednom pre 5 godina, ali mislim da to nema više šanse niko da je dobije. Osvojila je Paris Grand Slam za 7 sekundi u finalu. Mislim da je niko ne može ništa. Takođe, za sledeću kategoriju Hifumi Abe. Ista, jednaka dominacija. Ali pre bi volao da gledam Maruyama na tim olimpijskim igrama, ali šta da se radi? Takođe. Naravno, Maruyama je omiljeni borac, ali šta da se radi, takva mu je sudbina bila. Čovek baš nije imao sreće u karijeri. Šta smo rekli za 66? Abe. Hifumi Abe. 5-7. 5-7. Krista Deguči, mada naravno volili bi da se na poslednju nađe i Marica Perišić. Naravno, da. To svakako. Ali meni je prošli put bilo mnogo žao što nije imala priliku da nastupa na olimpijskim igrama Krista, tako da sad bi iskreno volao da bude prva. Slušao sam njenu neku priču što je objavila na YouTube, pa je malo pogodilo, da kažem, i iskreno bi volao da bude prva ove godine. Kakva je priča? Nisam ispratio to. Pa prošli put ona nije išla zbog ove Jessica Klimkate. Na svetskom je prestigla i bukvalno bila pala u depresiju, skrenula je skroz sa tog puta, prestala je trenira, krenula je da puši, pije i to, i na kraju uspela nekako da se vrati u trening i evo sad ove godine je dobila priliku da nastupa, ostala je iznad ove Jessica Klimkate i sada ima priliku da se ispravi da bude olimpijska prvakinja. Tako da to je bila bi zanimljiva priča da na kraju uzme zlato. Naravno, ja sam za Maricu, ali pored nje takođe bi stavio Deguči baš zbog te njene priče, ali navijamo za našu takmičarku. Apsolutno. Navijamo za Maricu, ali nije daleko da će i Deguči uzeti tu medalju. Možda je čak i najveći favorit u toj kategoriji. 7-3, jel? 7-3. Lombard. Ja isto mislim da će Lombardu, pošto je sve ih je tu kao i Hejdarova i sve, i ovog Štampa je realno treba da bije, tako da mislim ja da on može da bude prvi, ali opet ima ih
svakoga možda bio u prvi 10, tako da stvarno ne mogu da predvidim. Slažem Hida- se sa Matijom, ali Lombardo je jedan od omiljenih boraca, tako da moram njega da stavim, ali naravno to je jedna od najneizvesnijih kategorija. Natalija. Složila bi se s njima i meni je Lombardo jedan od najomiljenijih i nekako najatraktivnijih, tako da voljela bi da on osvoji zlato. Sad je ova posljednja 2 turnira skroz je dominirao u Kazahstanu i Taškentu, ja mislim. Krenuo da baca kako se zove, Curikom i Goši odjednom i sve ih baca na to. Tako da baš dobro se pokazao u posljednje vreme. Biće neizvjesno svakako. Da. 6-3. Clarice. Moguće. Reći ćemo Clarice, ajde. Ajde. Da li može ova djevojka iz Holandije da joj parira da uzme medalju? Možda bi mogla da radi, mada iskreno mislim da će neko iskustvo tu prevagnuti, definitivno. Slažem se sa Natalijom. Mislim da je iskustvo presudno. Bude prva. 8-1. Pa Grigalašvili 80%, ostalih 20 dajem Kaseu i ostalima. Ja bih voleo na Gase da osvoji. A voleo bi ja, ali Mislim, najveće su šanse Grigalašviliju, ali da. što se mene tiče na Gase. Natalija. Što se mene tiče, jedva čekam da vidim taj dan i tu kategoriju, jer mislim da je to stvarno najjača kategorija na ovim olimpijskim igrama. Jednostavno taj rivalitet između Kasea i Tate i Nagasea, ko će se popeti, bit će veoma interesantno. Mada ja bih voljela Tato Grigalašvili. To je i realno postojanje njih trojica. Sad ko će biti prvi, ako treći, bukvalno nijanse će tu odlučiti. Mada olimpijske igre nikad se ne zna. A 70? Barbara. Barbara Matić. Iskreno, da. Definitivno. I najviše bih želeo, a i najveće su šanse po mom mišljenju, tako da... Slažem se. Da, slažem se, Barbara Matić. 90? Nemanja Majdanović. Momci. Ja sam isto rekao, u isto vreme kad je Natalija, možda se nije čuo. Nije se čulo, izvini. Slažem se, Majdo. Nadam se. Navijamo već za naš. To je to. 78? Ana Marija Wagner. Ja nisam mnogo uključen u posljednje 2 ženske kategorije, tako da ja ne bih sad da se mešam, više ne pratim toliko to da bi mogao da dajem svoje neko mišljenje. I ja isto ne poznajem nikog iz ove kategorije, tako da neću da lupim nešto besmisleno. Idemo. 100. Pa naravno, kao da sad Aleksandar Kukolj. znači Kukolj, ali takođe je vrlo jaka kategorija i svašta može desiti, tu i Sulamanidze i ostali, tako da vidjet I ćemo. kod Soje, doduše meni bi favorit bio Matvej Kanikovski, ali on ne radi. Pa, ne rade. Ja bih rekla da bi mogao na posljedu također da se nađe i Turobojev iz Uzbekistana. U Taškentu je bio prvak sveta na miksu, sad na svetskom je odneo onog Japanca na onaj Obitori Gajaši, tako da... Da, jako nezgodan borac, može da iznenadi svakog zbog te Pa i Volk, visine i tih tehnika. Da. Svi su jaki u toj kategoriji, Da. tehnika, svašta može biti. Preko 78? Romani Milica Žabić. i Damir. Matija, ti se nisi čuo, ne znam jesi li rekao. Milica Žabić. Plus 100? Sad to... Volio bi sad da možemo Rusije da pominjamo, da kažem Tasojev, ali... Složio bi se sa Matijom, ali ne rade. Nešto ne jer može da bude olimpijski prvak. Iskreno ne mogu da ga vidim opet kao olimpijskog prvaka. Tako da... Ne znam baš šta da kažem. Ja iskreno mislim da će biti, zato što nema Tasojeva. Da. Ali ovako, pored njega, ne znam, dobar mi je i Guram Tušašvili. Da.
Taj čovjek ima 130-40 kila, u mišićima, izdefinisan je skroz. Svaki mišić mu To se je vidi. najneverovatniji građan čovjek kog sam ja vidio u svom životu. Plus su jaki, ali su debeli, imaju sala. Ovaj čovjek Da. je sala nego ja u 60. Isklesan 130 kila mišića. Neverovatno za videti to, ono, stvarno nerealan lik. Natalija. Ja bih za plus rekla ovaj mlad Japanac Saito. Jako mi je drag, ali recimo, ne znam, na primjer, ovaj Uzbek Yusupov, on je nekoliko puta uspeo da baci Tedija na Vazari. Međutim, ne i da ga pobedi, ali ako se oklizne i bude Ipon, Da, Jusupov isto ima nezgodne tehnike, on može da iznenadi. Ali ne verujem da može da dođe do zlata. Vidjet ćemo svašta se može desiti. Svakako i njihov teren i njihova publika i sve njihovo, tako da vidjet ćemo hoće li, kako će pritisak da podnesu ostali. Društvo, to je to. Hvala vam na razgovoru i želim vam sve najbolje u narednom periodu i da se sa narednih takmičenja da se ponovo čujemo, naravno sa medaljama. Hvala tebi na Hvala i puno. opet vidimo nekim drugim povodom, nekom novom medaljom.